Dobar dan i dobrodošli poštovani gledalci u jednu novu emisiju pod nazivom Tvojih 5 minuta u kojoj govorimo o životima naših sagovornika, ali naravno njihovim karijerama pokušavamo se dotaći nekakvih priča koje su neispričane. Danas sa mnom u studiju, ni manje ni više, profesionalni košarkaš, bivši reprezentativac Srbije, trenutno nastupa za Aleksandrovačku i Gokeo, Dragan Milosavljević, koji želim dobar dan i dobrodošao u studio, pardon, dobar dan i dobrodošao u studio Tok televizije. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, prva emisija, nešto što sam želio nekako da bude i malo zvaničniji, ajmo tako reći, i uspio sam nekako da dođe do tog kontakta slijedom naših slučajnih susreta. Moram priznati da mi je izuzetna čast što si uspio da odvojiš vrijeme i da malo posvetiš ga nama i da nešto kažeš više o samom sebi i generalno karijeri, tako da ću se potruditi da te uživaš ovdje maksimalno. Evo, negdje bih možda na početku ove same emisije te pitao kako si se do sada navikao na Banja Luku i generalno na svoju novu igračku sredinu. Pa mislim, od starta mi je legla i sredina i klub. Prihvatili su me, stvarno organizacija, sama organizacija kluba je sjajna, praktično imamo sve što nam je potrebno i na visokom je nivou. A što se tiče Banja Luke, prelep grad, stvarno uživam već godinu dana, uskoro kako sam tu i stvarno mi je lepo i ima puno sadržaja, lep je grad, drugo blizu mi je kuće. Praktično iz Banja Luke sve blizu, sve je to na 2-3 sata. A vidiš, mi neformalno razgovor rekao da si odmaraš se od Beograda. Da, odmaraš se od Beograda, od gužve i od haosa. Inače, i ljudi u Banja Luci su jako prijatni, gostoprimljivi i stvarno uživam u gradu i jako mi se sviđa. Da. I mentalitet ljudi i sredina, tako da za sada je sve super. Moram priznati da se i dobro uklopio nekad, možda se ne sjećaš, nekad ljetos je bilo, sam naišao negdje u gradu na tebe. I sam prošao i rekao, čekaj malo, mislim da ja poznajem Gage Milosavljevića, naravno, sa TV ekrana, ne, ovako lično, i onda sam se vratio, rekao da se slikamo, bio sasvim susretljiv, rekao što da ne. E, se sjećaš tog momenta, kad si bio u Blizarskoj sluci? Da, sjeća se momenta, pa što da ne, mislim, pre svega, ljudi su jako kulturni, fini, nisu napadni, tako da nijednog trenutka ne doživljava bilo kakvu neprijatnost ili i što je najbitnije, nema gužve i haosa kao u Beogradu, tako da, nema ni nervoze. Evo, nekako bi se sad možda osvrnuo na tvoj nekakav život i na tvoju igračku karijeru, ajmo reći negdje od te već pomalo i davne 2005. kada je nekako krenula tvoja karijera. Možeš nam nekako ispričati same početke pa do tvog dolaska u Partizan i prije toga pod palicom Mute Nikolića, kako je to sve izgledalo i onda sam taj dolazak u Partizan? Pa mislim, prvo je, kažemo, početak karijere i sada moje prvog treninga i ljubavi prema košarci, sasvim slučajno sam krenuo sam fudbal i jednom prilikom kad smo igrali fudbal ispred zgrade, slomio sam komšinici prozor. I onda je ona zvala majku na posao, direktora, ne znam koga sve. I naravno majka došla besna kući i rekla da danas više nema fudbala. I onda jedno vreme ništa nisam trenirao i drugari neki iz odmorenja su krenuli na basket i kao aj sa nama i tako krenulo. Pomalo igrali basket kad sam ja mogao dolaziti na treninge, nisam. I onda mi je trener rekao, kaj kreni ozbiljno, dobro igraš, talentovan si, što ne bi probao. I onda je posle krenula, mislim, kroz napredak, prvi tim u Kruševcu, pa do Mute Nikolića u Kragujevcu, gde stvarno mi je puno značio. Mute je ozbiljan trener i dobar je iz atmosferova i voli mlade igrače. Voli mladim igračima da da šansu, da ih istripi, tako je bilo i sa mnom. Sve je to normalno. Sam, da, sve je to normalno. Tako da sam kod njega se stvarno afirmisao, dobio sam minutažu i imao razumevanje i za moje, što se kaže, dečje bolesti, za neke greške u seniorskoj ekipi i stvarno smo igrali dobro. Tako da, posle te, da kažem, godine da sam se afirmisao, dobio sam poziv Partizana, koji se naravno ne odbija, Partizan sa svojom tradicijom, istorijom. Euroliga u tom trenutku je stvarno... Mislim da je to bila sezona posljednog Final Four, je li tako? Jest, Dule je otišao, nasledio ga je Vlada Jovanović. Tako da... Upravo ovaj Vlade Jovanović, kod kojeg sada si? Ne, drugi Vlade Jovanović. A, drugi Vlade Jovanović, aha. Drugi.
i ovim ih dvojica. Tako da, ako jednog sam počeo, možda kod drugog završi. Pa, ajde, naravno, sada nećeš još. Da, pa. I bilo je stvarno, nisam ni razmišljao zašto sam Partizan srećan. I u početku nije bilo lako dok se navikneš jednostavno na veliku ekipu, evroligašku ekipu, navijače, očekivanja. Nije bilo lako, ali uz podršku, uz ogroman rad, uspio sam da nađem neki svoj put. Čekaj, koliko ste imao tada godina kad si došao u Partizan? Ja sam imao 20, 19 na 20. Pa da, i to šao si u more dobrih igrača, tad su još svi bili od prethodne sezone, samo je Dule, ako se sjećam dobro, otišao. Otišao je Dule, da, ostali su Pera, Kjeca, da. Došao je Gist, Džavaj, Gerals. Bilo je tu i tekako, znači da sad idem da se ti pronađeš, da se možeš negdje uklopiti, da pronađeš svoj. Tako ne, mislim, bila je sjajna ekipa, mislim, igrali smo i dobro, bilo je i loših utakmica i dobrih, ali generalno te godine smo osvojili sve trofeje i igrali sjajno i Euroligu. Sve na Euroligi. Da, ušli smo u top 16, Euroligu nismo uspjeli da osvojimo, ali bilo je stvarno lepo. Tako da sam bio kod Vlade dve godine i onda posle toga je došao Dule i sa Duletom proveo još tri. Da. Ali eto, krenuo si od tih nekih malih koraka da se došao do kapitenske trake, čak, ja mislim, je li tako, ako se ne vrame, u trećoj sezoni svojoj, dok si boravio... U četvrtoj sezoni. Treće je bio, mislim, Lučić, prvo dva je bio Pera Božić moje godine, posle je bio Lučić, kad Lučić otišao, onda sam ja bio. Da, i to je bilo posle ono kad si bio MVP finala. Da. A mislim, bilo me stvarno oko Duleta lepo, to su ono što se kaže nezaboravne godine i najljepši period karijere, gde je Dule napravio ekipu mladih igrača, svi smo bili tu 22-23 godine, najmlađa ekipa u tom trenutku u Euroligi, i stvarno smo imali sjajnu atmosferu, van terena se družili, na terenu isto funkcionisali odlično i mislim da je to neki razlog zašto smo pravili dobre rezultate. Ja sam čak i nailazio na razne spekulacije da su kod Duleta Vujoševića bili specifični treninzi. Bilo je to ustajanja i u 5-6 ujutro i ona priča sa Mačvanom kad je došao na pozemicu prvi put, pa kao sutra trening u 6, kao kad 6 navečer, jel? Jeste, bilo je posle nekih loših utakmica, ali ne loših ono rezultatski, nego već gde nije bilo zalaganja, gde nismo davali sve od sebe. Bilo je posle tih poraza u 6 ujutro. Ustaješ mrak, dolaziš u Pionir, hladan, po onom snegu i kreće. Pa da, ali verujem da ste uspjeli dosta da i nekako naučite iz toga i da je generalno mentalno očvrsnete. Da, pa mislim, Dule ima tu teoriju koja je spreman da trenira jako, čak i u tim nekim momentima. On je, neće tako lako da se preda u tim nekim trenucima i kad ne ide. Tako da, bio je stvarno sjajan i psiholog i vodio računa o nama i kako na terenu, tako i van terena. I sigurno da je to davalo rezultate, mislim, koliko je samo igrača izbacio generalno kroz svoju karijeru, a i te godine praktično svi su otišli na neki veći nivo i, što se kaže, igrali u dobrim klubovima i imali lepe karijere. Tako da sigurno da veliki deo zasluge ide upravo od Uletu i Partizanu. Pa da, vjerujem, i ti si jedan od tih igrača koji je uspio da ode negdje dalje i da malo više pokaže svoju sposobnost. A svakako, mislim da ste odgovarali ti jaki treninzi, radnički, jer ti jesi radnik na terenu, u stvari ti onaj koji radi sve. Da. Nema tu samo da ko će dati poen, ajde da vidimo, ćemo malo odigrati odbranu, već sve. Da. Znam ono, prateći te i kroz reprezentaciju i kroz klubove, naravno, to sam te pratio dok si bio u Unikah. Tad mi nekako, mislim da si tu i proveo negdje otprilike možda i najduži period, tu i Partizan, jel' tako? Da, Partizan. Znam da si tu baš imao i dobri partije, onda znam da si ti si radnik. Ja znam, ja kad sam počeo igrati košarku, Milosavljević, odbrana i to je to, znači da. Idemo raditi na terenu. Pa jeste, mislim, od starta, dajde kažem, možda nam je i Partizan usadio tu neku radnu etiku gdje smo stvarno provodili puno vremena na treningu. I nekako ti uđe u krv, i kad završiš trening, ostalo i dan danas ne mogu da odem kući, nego ajde vežem 10 trojki ili ajde sve što nam je Dule i što su nam Vlada davali u Partizanu. Tako da mislim da je i taj rad me doveo, što se kaže, da sam uspio da napravim neku karijeru. I to je opet i presudno, mislim, talenat je lepo imati, ali na kraju rad pravi sigurno neku prevagu
u karijeri. Evo da znate, budući košarkaše, dakle, da. Nije samo talent, mora se raditi. Ili ste ono, 90% rada, 10% talenta. Jeste. Osim kada je Teodosić u pitanju. Dobro, ali za sve dobro, ostav. Mislim, možemo, svi znamo Teodosić, ali znači to je... Evo je specifičan, on je stvarno veliki umetnik i ja ne znam, njemu i ne treba trening. To je takav talent i to što on vidi i radi na terenu je nevjerovatno. Kako onda generalno uopšte ima kondicije, snage da izdrži utakmicu po tim nivoima, mislim. Pa jednostavno. Kada je sada i u Zvezdi. Da, pa od 37 godina i dalje ovaj čovjek. Misliš da, da ni danas ne trenira baš nešto mnogo? Pa ne znam, možda se promeni. Ali ovaj, jel dobro, on je stvarno, ovaj, što se kaže, ima nevjerovatnu glavu za košarku, sve vidi, prepoznaje, jako je talentovan i ovaj, tako čovjek funkcioniše. Pa dobro, kao i u svemu i da. U ovoj hipotezi ima izuzetaka, tako da eto, Teodosić je jedan od tih. Da. A, ovaj, prije što se osvrnemo dalje na tvoju klubsku karijeru, malo bi se vratio na onu reprezentativnu. Da. Povrede, znamo da si dao i srce i tijelo za reprezentaciju Srbije. Čak i te povrede koje ste ispriječili da je nastupaš. Da. Nastupao se samo, činim se, 2017. Ili tako? 2015. i 2017. Da. 15. si isto si imao povredu negdje u međuvremenu. Ili tako? Jeste, imao sam bukvalno pre odlazak na prvenstvo. Tako je, sam pa se vratio negdje pre četiri finale ili tako? Ne. Bio sam od starta tu u ekipi, ali ona, bukvalno pred prvenstvo sam imao to i neku rupturu kvadricepsa, pa nisam, kaže, trenirao možda neke dve nedelje, tri. Ali ovaj, bio sam na prvenstvu, nisam imao neku veliku minutažu i neku veliku ulogu, ali sam bio te godine tu. Ali to nije bio ni prvi poziv, jel tako? Imao si ranije poziva od Duška Ivkovića? Imao sam od Duda Ivkovića, jeste. Kad sam, ovaj, prve moje godine, posle Radničkog, ja mislim da bi bio prvi poziv. Tako da sam dve godine proveo, radio sa Dudom. I ovaj, stvarno mi je puno značilo. Mislim, Duda je neverovatan trener i čovjek. Stvarno ono, legenda košarke bio i veličina i svima nam je puno značio. Mislim, nema celoj ovaj, da kažem, naciji generalno košarci je dao puno. Imao sam sreće, stvarno sam imao dobre trenere kroz karijeru i to mi je puno pomoglo, naravno. Svako iskustvo mi je puno značilo i ovaj, daljem nastavku. Da, ti si definitivno čovjek koji pokazuje da nikad ne treba odustati. I nikad nisi htio da odustaneš. I pa nisam, da. 2015. ok, povreda i bio si tu u reprezentaciju. Na 2017. gdje ste osvojili srebro, nažalost u onom finalu. Sjećam se kad sam ga pratio iz jednog kafića, znači gledao sam. Da. Ajde, moli, i des, šta ćeš? Mislim, Dragić i Dončić su igrali tada. Nevjerovatno, on nije bilo. Mislim, pogotovo Goran Dragić tada, ono, ja ne znam da li ima bolje partije ikad. Da, pa bio je nevjerovatno. Od tog prvenstva. Pa generalno Slovenija, da, to prvenstvo je odigrala fantastično. Mislim, igrali su nevjerovatno i imali su Dončića i Dragića. Ali igrali ste i ostali. Ali igrali ste i vi isto. Mi smo, da, ovaj, sećam se tih priprema kako su krenule, bukvalno su igrači otpadali jedan po jedan sami zbog povreda. I na kraju ovaj Sali nije ni iskratio pisak. Ovaj, ostalo nas je 12 i to je to. Nas 12 smo otišli. Mislim da se Lazić odmah prvu utakmicu povredio, tako da on posle nije ni igrao do kraja prvenstva. Ali ono, niko nije ništa očekivao od nas, nije to ekipa bila puna nekih ovaj, zvezda i nije bilo imena nekih toliko zvučnih. Bio je tu Bogdan, bio je Bobby, da kažem, NBA igrača i bili smo mi stvarno koji smo, ono što se kaže, radilice, ali smo napravili nevjerovatnu hemiju i igrali smo stvarno sjajno. Koliko je u stvari ta hemija bitna u odnosu na kvalitet sam? Pa jako je bitna, mislim, bitna je u ekipama, pogotovo u reprezentaciji, da je to, se igra turnirski, nema tu sad nešto mnogo utakmica, nema puno vremena. Svaka je bitna. Za ne znam kojim, ono, i uigravanjem, i svaka je utakmica bitna praktično. I ako nemaš tu neku atmosferu, jako je teško da napraviš nešto. Da, a kažeš da ste očiš kao neko ko je ovaj, bio bez očekivanja u stvari. Jeste, od vas nije očekivalo. Ali evo izgleda da reprezentacija Srbije tek kad ode bez tih nekih velikih očekivanja, u stvari napravi taj nekakav konkretan rezultat. Mislim, pravo su i ranije. Ovaj, ali eto sad kad gledamo baš samo finale, da dolazak do tog momenta je bilo ono baš kad se nije od njih očekivalo puno. Evo sad sam pokazal to momci. Ovaj, sad protiv, mislim, da ok, izgubili su od Njemačke u finalu, ali ja kad sam rekao da su pobijedili, Kanad za mene su osvojili. Da. Tako da, koliko u stvari taj pritisak navijača? Pa utiče dosta, da. Mislim, generalno... Ta neka očekivanja
Kako tu izgleda? Možeš nam malo približiti? Pa mislim, skoro Srbija generalno s kojom god ekipom da ode i ekipom juniora, bit će tu očekivanja, očekujemo medalju. Jer jednostavno nacija je navikla, što se kažu, razmazili smo naciju. I generalno Srbija i ono, Jugoslavija, da, i sada ne pričam, to su tolika istorija da je bilo puno medalja i jednostavno uvek neko očekuje bit će neka medalja. I nije lako igrati sa tim pritiskom. To je jedna stvar, a druga stvar opet kad imaš puno zvezde u ekipi, nije lako ni to hendlovati. I ego i lidera. Tako da, ajde kažem, pokazalo se da uvek dođe medalja neka kad ideš kao outsider. Pa jeste imali kakav pritisak te 2017? Pa naravno da imaš pritisak, mislim. I sam koji ste sebi postavili, da, ili? Pa i sam sebi koji postaviš, predstavljaš svoju zemlju, znaš koliko je tu medalja bilo, koji su sve igrači prošli kroz reprezentaciju, ideš, predstavljaš tu reprezentaciju, sigurno da je pritisak ogroman. A ja mislim, ono, poslije kad je došlo četvrtfinale, polufinale, niko nije ni spao. To ono, bukvalno u tenziji si i nervozi, samo čekaš da utakmica počne. Ali definitivno najlepša stvar koju možeš da doživiš u karijeri jeste upravo ta reprezentacija i osvajanje neke medalje. Jete, gledajući, posmatrajući tvoju karijeru, išlo je stalo usponom i ta i 2015. pa 2017. već je si imao i ozbiljnu priliku gdje si u stvari odgovorio zadatku koji si imao definitivno, znači ti si bio, pošto je Lasić ispod izbio taj stup odbrane koji je u stvari predvodio svu tu ekipu u odbrani generalno. Mislim, to je ne samo stavka koju ja kažem, već to je sigurno i nešto što se tu dodatno istakao. Osim to kad si bio naravno MVP završnice Zvezda Partizan, već i tada. I onda je dalje funkcionisajuć pa sve do te 2019. Kidanja prednjeg ugrštenog ligamenta ili tako, koji je dosta pokušao unazaditi, ja bih rekao, jer ja koliko vidim ti i dalje igraš profesionalnu košarku. Jest. Tako da možeš mi malo opisati taj svoj period, kako je to izgledalo tada za tebe i šta u stvari znači za profesionalnog igrača kad dobije takvu povredu za koju se eto realno smatra jedno najteži. Jest. Pa ono, generalno, ajde kažem, nisam kroz celu karijeru imao sreću s reprezentacijom, uvijek sam se nešto povređivao ili ispadao kao 13. Nikad nisam nekako uspio da nađem tu neku ulogu pravu, a ta 2019. se bukvalno poklopila da sam i dobio neku veću ulogu i mislim da sam igrao jako dobro te pripremne utakmice i desila se ta povreda. To je bilo pred svjetsko, je li tako? Da, pred svjetsko, da. Desilo se da u Atini na ovom kupu i bukvalno ja ne znam sad 1000 puta da sam uradio taj pokret, ne bi se povredio, to je jednostavno bio neki zamor, da li psihofizički i na neku banalnu stvar meni je samo koleno klecnulo, odmah sam znao da je prednji ukršten i ja sam imao iskustvo već sa tim. Da, ranije. I sjeća se kad sam odmah izašao s utakmice, išao da snimim koleno, ovaj čovjek gleda, kaže, šta se desilo, ali te pregazio kamion. Bukvalno mi je sve puklo u koleno. I ajde, ono, posle toga došla je ta operacija, sigurno jedan od najtežih trenutaka u mojej karijeri. Mislim, sa tim velikim očekivanjima, velikom željom da zaigraš opet na svetskom prvenstvu, ja nikad nisam bio na svetskom prvenstvu, dođeš do toga da, eto, moraš sada da pauziraš godinu dana, da ne igraš, ideš na operaciju, najteža povreda, ali sam već prošao kroz to i negde u glavi sam bio spreman, ajde, izguraću. Međutim, posle je bilo dosta komplikacija, imao sam još dve operacije nakon te i praktično je ono, pauzirao 19 mjeseci. Došlo je do toga, ajde, idem, kad sam završio sa Unikahom, jer nisam mogao da treniram, da igram, bilo, ajde, idem u Megu pa da vidimo. Odigram, probam, treniram ili bataljujem ili nastavljam. I u Megi sam stvarno imao tu sreću da sam radio sa kondicionim Markom Sekulićem, koji je neverovatan, koji mi se toliko posvetio i koji je toliko radio sa mnom da sam stvarno uspeo jako brzo da se vratim, da zaigram, da krenem kontakt. Naravno, namestilo se da mi je trener bio Vlada Jovanović, koji mi je bio u Partizanu, tako da sam imao i ogromnu njegovu podršku i ne znam ni ja sam kako sam se vratio i kako sam počeo da igram, ali to je izgledalo super. Igrali smo jako dobro, igrali smo te godine sa Zvezdom finale u
ligi, izbacili Partizan i malo je falilo i dao svoj. Da. I legla mi je ekipa i Vlada i mislim Marko Sekulić, tako da je bilo super. Ali generalno se nisam sjajno osjećao, nisam još mogao da se vratim potpuno i skroz. Tek posle nekih, hajde da kažeš, pola godine od tog perioda, ja sam se opet osjetio, mogu da se opustim i u glavi i sad je sve okej. Okay. A zaslužio si to svjetsko prvenstvo, samo ću to reći. Da. Zaslužio si. Napravit ćemo kratak predah i blok reklama, pa se brzo vraćamo u ovom razgovoru i onda ćemo još malo da pričamo o toj povredi, tom mentalnom vraćanju. Vraćamo se emisiji Tvojih 5 minuta. Sa nama je Dragan Gagi Milosaljević, trenutno nastupa za košarkaški klub i Gokej iz Aleksandrovca, ali naravno poznajete ga iz mnogih drugih klubova i naravno iz reprezentacije Srbije. Evo, razgovarali smo o toj 2019. kobnoj za tebe. Na primjer, za mene ona bila okej. Meni je ta godina bila u redu sasvim. Ovo je prosperitetna, moram priznati, ali eto vidiš. Ali me zanima, kažeš da si uspio vratiti i sa Kulićem se radi u Megi i da je to bilo jako predano. Ali me interesuje psihički kako se to odražavalo na tebe i kako generalno se to psihički odražava na igrača profesionalnog, jer malo ko se može vratiti posle takvih povreda, jer si imao i nekoliko operacija i nije to bilo prvi put da si imao povred prednjeg ukrštenog. A jeste, mislim, jako je teško psihički, pogotovo kada oporavak ne ide u smeru u kojem bi trebao da ide. To su one dodatne operacije koje si imao. Da, mislim, ogromna nervoza, razne misli se motaju po glavi, ali jednostavno, ajde kažem, ta neka radna etika, ljubav prema košarci je upravo učinila to da ne odustanem. Da sam stvarno verovao da će se vratiti da je kraj kad ja kažem, a ne kad se to desi tako. Tako je bilo, mislim, posle sam se vratio i hvala Bogu, iz godine u godinu sve se osjećam bolje, mlađe. Tako da sad stvarno nemam nikakvih problema i mogu i da treniram i da igram, kao i kad sam bio u Partizanu. Sviđam se. Tvoj optimizam, vidim i vjerujem da se tako osjećaš s obzirom da si pružio dosta dobrih partija ove sezone. Kako u Eurocup, tako i u ABA ligi, ali se znamo da si malo i zatrpao koš Partizana sada skoro kad je bilo. Kakav je bio to osjećaj? Mislim, tu ste... Nisam znao što da radim. Da li da se radim ili da plaćam? Ja. Kad je Stem dao onaj koš, nisam znao da... Ta studija, dobro pobjed, moram priznati. Jeste. Pa to nam je najbolja utakmica u sezoni. Jel, jednostavno... 91-89 čini se da je bilo. Jeste, tako, to je bilo baš gusto. Kako ste bi vodili? Da, vodili smo 20 razlike, skoro, mislim, 18 je bilo. Skoro celo, jednostavno. Imali smo pre toga utakmicu s FMP-om, koju smo igrali jako loše, izgubili još na glup način i ono što se kaže, skupili se, idemo protiv Partizana, nekako s jedne strane i rasterećeno, jer opet šta imaš da izgubiš. Da. Ali otvorilo nas, uhvatili smo ih umorne posle Evrolige i stvarno smo taj meč odigrali sjajno. Mislim da nam je to najbolja utakmica u sezoni i bili hrabri, znali šta radimo. Bukvalno 40 minuta, a atmosfera je bila sjajna, za nezaborav. Arena je bila puna i stvarno uživanje igrati u takvoj atmosferi. Kako osjećaj je bilo da se vratiš? Ma, nevjerovatan. Mislim, mogu zamisliti kako igračima sad, koji stalno igraju pred grobarima, da je stvarno prave nevjerovatnu atmosferu i daju ogromnu podršku i bilo je lepo, stvarno. Tako da, je li bilo malo nostalgično za tebe? Povratak taj, mislim, stvar dobro, dok si igrao i za Megu, igrao si tamo. Pa igrao sam, prošle godine sam isto bio povređen, nisam igrao protiv Partizana, ali sam bio u areni. Kad smo igrali sa Igokeom, igrao sam sa Megom, ali sad se tako namestilo da je stvarno bila puna arena i bilo je stvarno... Da, i što nije baš, ja ne bih tako ni da je toliko često za ABA ligu da je puna arena, za Euroligu jeste. Za Euroligu jeste, da, ali dobro, velika je posvećenost za ABA ligu. Stvarno imaju ogromnu podršku i generalno Partizan, ovo što radi zadnjih par godina sa Željkom je... velika stvar, kako je ponovo podigao klub i vratio ih u Euroligu i igraju sjajno. Tako da se nadamo možda i nekom Final Fouru. Pa prošle godine izmakao za sekundu.
Za sekundu, da. Ali dobro, nećemo sad to komentar. Pričali smo puno i nervirali smo. Moj se će biti previše subjektivno. Da. Evo da se vratimo na tvoju klubsku karijeru. Posle Partizana, Alba. Da, Alba Berlin. I to kod Saše Obradovića. Prvi put da si otišao van granica Srbije, ajmo tako reći, što se tiče profesionalne karijere. Kakav je bio osjećaj? Znam da ste i tamo napravili solidan rezultat. Da, pa mislim, Alba je nevjerovatna organizacija, generalno klub koji je napredovao svake godine i Sale koji mi je puno pomogao prva godina, da kažem, van kuće. Sale je nevjerovatan trener, jako posvećen svom poslu, zna košarku i stvarno mi je puno pomogao. Dao mi je praktično sva prava, ulogu, traži od mene puno i bilo je tu svega na treningu, ali mi je puno pomogao. Stvarno sam mu večno zahvalan i ta prva godina, da kažem, zna da bude specifična i jako teška kad se odvojiš od kuće. Opet dolaziš kao stranac negde gde je drugačije nego kad si domaći. Imaš puno očekivanja i moraš na svakoj utakmici da daješ svoj maksimum, tako da nije bilo lako. Ali smo igrali sjajno te godine. Osvojili smo kup u Minhenu protiv Bayerna, koji u tom trenutku bio i bolja ekipa, imao i veći budžet. U Evrokupu smo isto, mislim, od Minhena u četvrtfinalu ispali. Tako da smo igrali stvarno dobro. Do tog nekog završnog dela nemačkog prvenstva, tu smo već pali dosta i fizički, bilo i nekih povreda, ali generalno tu sezonu pamtim, jako mi je draga i Sale mi generalno puno pomogao, jako mi je drag i volim i dan danas kad se čujemo ili vidimo negde da popričamo. U Albi sam možda igrao najbolju košarku te godine i sledeće godine kad je došao Ahmed Čakina, mi je bio prvi trener, on je bio Dudi, pomoćni u Efesu. Osim ja da kažem možda i dve najbolje sezone u karijeri. Posle one u Partizanu gde sam se poredio. Da. Posle misliš one MVP sezone. Da, posle te kad sam krenuo ovu sezonu posle te. Tu sam stvarno sjajno igrao i onda je došla ta povreda. Ali u Albi, da kažem, sam bio najkonstantniji dve godine. Sam igrao jako dobro. I imao sam opciju da ostanem još tri, međutim izabrao sam Unikahu. Nije bila laka odluka, jednostavno ljudi u klubu su me toliko zavoljeli i prihvatili, generalno i Berlin i sve mi je leglo. Dobro, i dobiti 3 godine ugovora u evropskom klubu je jako pohvalno prije svega, a druga stvar je jako teško za odbiti. Šta te natjeralo da promijeniš? Jesi imao tu nekakvu želju da napreduješ dalje? Znači šta, u tom trenutku nikakva je bila Euroliga. Tako da sam hteo opet da se vratim u Euroligu i finansijski naravno bio je ugovor dobar, tako da nisam, ajde kažeš, bila je teška odluka, ali sam već znao u kom smeru hoću da idem i nisam pogrešio, pravo sam stvarno i sjajne godine u Unikahi u Malagi, neverovatan klub, navijači generalno koliko vole košarku, uslovi za rada i Malaga je mislim jedna od najlepših gradova u Evropi po meni. Tako da mi je bilo stvarno uživanje. Luce Berlin ili Malaga? Pa i specifični su drugačiji. Šali se, naravno. Što se kaže za uživanje, plaže i more, toplo vreme, sigurno da je prijelo. Vjerujem da si imao dosta poteškoća prelazak na špansku kočarku. Potpuno drugačija od sve ostale evropske. Mislim, Španska jeste najjača liga, možda nekako najbliža NBA-u, ajmo tako reći, koji ga nešto, ajmo reći, baš ne simpatiše zbog trenutne njihove igre i kako to sve funkcioniše. Ali svakako, dolazak tu je, mislim, baš bila jedna velika prekretnica za tebe. Brza košarka, a ti s nekog ko voli fizički kontakt i koji treba da bude tu. Da. Kako je to izgledalo i posle i svih tih nekih povreda koji si imao, trebalo se tu da se adaptiraš. Pa jeste, mislim, da kažem, to nije bilo lako. Bio sam praktično prvih 6 mjeseci pogubljen ko kuću u liftu, nisam znao na koji koš napadam. Drugačija je košarka i sve ono što mi generalno smo učili i u Partizanu i u Srbiji, kod njih je sve to drugačije. I onda je trebalo vremena dok se naviknem, ali kad sam se navikao, onda je stvarno krenulo da mi prija i pronašao sam se u tom i na kraju ostao sam tu, da kažem, produžio ugovor još 2 godine, ali je nažalost došla ta
povreda, ali je stvarno uživanje. Drugačije gledaju na košarku i mnogo više uživaju u košarci u Španiji i ono što se kaže vole. Igra se dosta brzo, veliki broj šuteva i praktično sve one šutevi što su kod nas divlji i ono, ideš na klupu, tamo je to normalan šut i dobar šut. Ali evo kažeš, baš voli košarku, to je u poređenju sa ostatkom Evrope ili u poređenju sa Srbijom? Ne, mislim sa ostatkom Evrope. Aha, sa Srbijom, ali tako tu rekao da je tu negdje identično. Da. Jeste, mislim oni doživljavaju drugačije, generalno Španci obožavaju sport stvarno. Kao i mi. Svi nešto, kao da, i mi. Da. Svi nešto treniraju, igraju, da li rekreativno, da li je padel, da li je košarka, da li je fudbal, ali stvarno ovo su sportska nacija. Jo, kako je bila ostatak tvog boravka tamo u Španiji, evo, posle te prvih tih nekih 6 mjeseci dok si se malo adaptirao, znam da si bilježio i dobre partije, rekao da se vrlo dobro snalazi. Dobru karijeru što se tog tiče tu. Da. A mislim, uživao sam stvarno. ACB Liga je jedna od najboljih, verovatno i najbolje u Evropi, dobro je organizovana. Ima nevjerovatnih ekipa, mislim, ti praktično u ACB ligi igraš i protiv Barcelone i Reala i Valencije, sada ne nabrajam sve, Baskunije, to su stvarno sjajne ekipe, liga je dosta jaka, praktično do one ekipe koje ispada do Reala, koji je recimo prvi, ne znaš da li ćeš da dobijaš da god ideš. Najbolji igrači su tamo i stvarno mi je bilo uživanje igrati. Da, ti se susretao i sa Realom i ranije, igraći i za Partizan. Tako da to nije bilo ni prvi put, ali kako je na primjer igrati protiv tih nekih kraljevskih klubova? Da li dobijaš veću motivaciju? Ili pa naravno, imaš da ogromnu motivaciju. Imaš nekakav da te možda strah prevlada? Pa nemaš, mislim, stvarno je motivacija velika, to je ono, ogromna scena, opet s druge strane, nemaš neki pritisak da moraš da dobiješ. Ali stvarno je lepo igrati. Ja mislim da smo ove godine u Malagi dva puta dobili Real. Unikaka je tada bila kako dobra i oni su napravili dobre rezultate. Jeste. Je bilo stvarno lepo i igrati protiv takvih igrača, lepi osjećaj. Kad igraš protiv njih vidiš u stvari koliko su dobri. Pa vjerujem da je to tako. Pa, s kim ti nekako ovako bilo možda najdraže igrati, sarađivati na terenu, jesi li imao takvih igrača, da li možeš nekog da izdvojiš ovako? Kroz karijeru? Da. Pa imao sam, mislim, ajde kažem, sa Lučićem sam voleo da igram, Bogdanom, Teom, kroz reprezentaciju. Da. Tu ste se, jel tako, bilo samo i susretali kroz reprezentaciju. Da. Ali bilo je, mislim, svake godine imaš nekog igrača koji ti legne i praktično ne moraš ni da pričaš ništa, očima, razumete se. Šta želite. Ali ajde, eto, izdvojio bih možda Lučića. Dobro. A zašto baš Lučića, ako da pitam? Pa legli smo jedan drugom još od mlade reprezentacije. Mi smo se upoznali tu u mlade reprezentacije, to je bilo ispod 19 godina reprezentacija. Mi nekako smo legli jedan drugom, posle i kroz Partizan. Družimo se i privatno, a je kažem, s njim je bi nekako bilo najlakše da igra. Ste slaviti Novu godinu zajedno. Teško. Jedino ako on dođe u Banja Luka. Znači ovdje ostaješ za Novu godinu. Da. Šalim se. Evo, možda bi se još vratio na reprezentaciju Srbije. Koji su tvoji možda nekako najljepše uspomene? Ajde, da se ne vraćamo na ove ružne što si imao i povrede. Ajmo reći te neke najljepše uspomene koje si imao. Pa definitivno ta medalja koju smo osvojili u Turskoj. Gde imali smo i sjajnu atmosferu i igrali smo dobro. Osvojili medalju, mislim, to je moja prva i jedina medalja u reprezentaciji, tako da je sigurno najlepši trenutak generalno u karijeri, a i u reprezentaciji. Što znači da za reprezentaciju? Kakav je to osjećaj? Pa nevjerovatan, mislim, stvarno. Najlepši osjećaj koji može sportista da doživi. Još ako osvojiš neku medalju, mislim, to je, se kaže, ponos. Igraš svaku utakmicu s ogromnom emocijom, dosta je drugačije nego kad igraš u klubu. A drugačije kad predstavljaš svoju zemlju. Je li ima sad igrača da baš ne žele da igraju? Evo sad, nećemo nikoga imenovati, ali znamo da ima igrača koji jednostavno neće da nastupaju za reprezentaciju. To jednostavno nemaju taj osjećaj ili imaju nekakav problem sa nekim ljudima koji su tu ili se štede za klubove? Pa nije lako, mislim, i dobro. I ta
dosta se to promenilo u odnosu na one godine ranije, opet i reprezentacije sad drugačije se sve gleda na da to. Da sad pada reprezentacija u drugi plan? Pa verovatno i pada, da. Jer opet nije lako. Pogotovo ovim iz NBA lige koji imaju toliko utakmica, toliko napora, opet ogromne ugovore. Nije lako stvarno. Sad ljudi ih dosta osuđuju, ali opet kažem, nije to tako baš jednostavno i lako kako ljudi misle. Pa, vjerujem, ali nije tako lako ni biti profesionalni sportista, profesionalni košarkaš prije svega. Pa sam te htio svakako pitati da nekako to iz svog nekog ugla malo dočaraš. Jer mi svi koji to gledamo na TV-u ili dođemo ovako da pogledamo utakmicu, ćemo uvijek reći, aj joj, kako živi, fino, njem, super. On igra košarku. Boli njega, da. Briga, da, pare, vamo, slava, sve. Da, ali kako sve to ima svoj cijen? Pa ima cenu, naravno, mislim. Stvarno ima puno odricanja i moraš dosta da posvetiš vremena i treningu i oporavku i kad dođu i putovanja i utakmice, samo koliko stvari nekih bitnih u životu zapostaviš ili ne budeš na nekim bitnim događajima. Jednostavno, dosta ti fale te neke stvari, ali opet ko voli košarku i on nema problem s tim. Ako stvarno imaš neki cilj ispred sebe i želiš nešto da napraviš, onda ti ništa ne pada teško, naravno, bude dana. I kad se ne ide na trening, i kad se ne trenira, ali... Ne ide se ni na posao svaki dan. Da. Ali opet, znaš, baviš se nekim fizičkim poslom gde opet se dosta i emotivno trošiš, ne možeš da dođeš nespreman. Moraš uvijek da budeš, što se kaže, ono, na nekom nivou. A kaži mi, evo da mi opišeš možda jedan svoj radni dan u Partizanu, kako je to bilo u stvari, od momente kad ustaješ, evo preskočit ćemo pranje zuba i to. Da, pa mislim ono što se kaže, doručkuješ nešto, odeš na trening. Jeste imali nekakve planove ishrane, nešto kako je to, pa su vam postavljali ili je to ono bilo? Nisu bilo, ali generalno smo pazili, mislim. Mhm. Šta jedeš, ali to je bilo ujutro, odeš na trening, vratiš se uveče. Šalim se, uveče bilo. Ali, to je to, nima ništa izme, samo trening. Šalim se, bilo je, dva po dnevno smo trenirali, imali smo ujutro obično neku teretanu, pa rad kao ekipa, pa onda je uvijek neko ostao, imao svoje zadatke, da je morao nešto da ubaci, da odradi nešto što mu najviše treba. Ručak, odmor i opet na trening uveče. I još sada vikend utakmice, ili tako, osim ako su bile neke evropske, onda je bilo. Pa bilo je, da, utakmice nedeljno, tako da nemaš nešto puno vremena, ali kad god smo imali priliku da se skupimo, svi zajedno odemo negdje na večeru ili pogledamo kući neku utakmicu, mi smo naravno gledali da uvijek nađemo vremena za to. Kako si se ti pripremao za protivničke igrače? S obzirom da si imao itekako bitan zadatak u odbrani, znam da dosta njih gledaju stvar ko je koliko poena dao, ali evo ja kao kroz svoju neku košarkašku minijaturnu karijeru sam uvijek gledao stvari, taj radnički dio na terenu. Kako si se pripremao za pojedine igrače da ih tako možeš pojest na terenu? Pa mislimo generalno prvo kao ekipa imaš scouting i svakom igraču izbacaš koje su mu vrline, koje mane. Ali ja, osim toga što naučiš ko šta može, šta mu je vrlina, šta mana, ja generalno nikad se nisam nešto previše spremao za nekog. Posebno je, uvijek sam imao pristup da li igram protiv, ne znam, Metalca ili Reala, da imam isti pristup prema utakmici i prema igraču. Sad naravno ne možeš... Bez nekog podcjenjivanja, tako da. Da, ali sad ne znam, igraš protiv Reala, pa čuvaš J.C. Carrolla. Koliko god ti da si tu i da igraš dobro, on na kraju opet da koš. A pretpostavljam da ti je on jedan od najtežih koji ti je bilo čuo. Jeste, on mi nekako nije lego. Da, mislim da sam to i čuo u nekom tvom ranijem izlaganju. Da, jeste, on mi je nekako uvijek bio težak za čuvanje. Mislim, nevjerovatno. Sjećam se i njegove karijere tada u Realu, gdje je čovjek jednostavno... Čovjek dobio loptu trica. Da. Loptu trica. Iz ćoškova pogotovo. Tako da, a pored njega, koga ti je još bilo teško čuvati? Pa on, Navarro, mislim, Navarro je bio isto neverovatan. Bilo je teško čuvati Igora Rakočevića.
To su sve, mislim, nevjerojatni igrači, nije lako protiv njih. Evo malo rekao, i poštovanje prema Zvezdi, ali da se i to malo osrnio. Evo, sada trenutno angažman u Eagle K. Prošao si dalek put, došao si na kraju do Banja Luke. Da li si imao još nekakvih ponuda mimo Eagle K i zašto baš Banja Luka, zašto Eagle K-a? Da, pa imao sam nekih ponuda, ali jednostavno u tom trenutku nekako sam video sebe ovdje. Pričao sam ja sa Vukom, mislim, tad pričao sam i godinu dana pre toga o Eagle K. I ovo učinilo mi se da je to prava sredina za mene u ovom trenutku. I stvarno se nisam pokajao. Ozbiljan je klub, ozbiljno se radi. Mislim da klub iz godine u godinu raste, što je jako bitno, imaju ambicije i generalno to mi prije. Mislim, sama sredina mi je legla i lepo se osjećam ovdje. Pa da, i po tvojim trenutnim statistikama bih rekao da se to i tekako vidi i da bilježite i dobre rezultate. Evo, šta sad znači biti i četvrti u ABA ligi koja, ajmo reći, pa koji bi smo mogli smjestiti broj liste po jačini u Evropi? Ajmo reći, imamo Špansku koja je najjača, ok, Rusija sad je isključena, ali ona bi rekao da je druga, ali evo, ko je potem mogao biti treći? Mislim, tu je ABA liga sigurno, kažeš uz Tursku, Turska je isto jaka. Da, Turska je isto jaka. Liga, ali mislim da je ABA liga u odnosu na prošlu godinu je dosta jača ove godine. Partizan i Zvezda i Budućnost imaju sjajno pojačanje, CDVita, Zadar koji je dugo zajedno, on ove godine igra još bolje nego prošle godine, Borac, Čačak, mislim generalno sve ekipe mislim da su na mnogo većem nivou nego prošle godine i nije lako. Mi smo isto krenuli sezonu, imali smo sjajan roster, igrali jako dobro ABA ligu, dobijali i Partizan i CDVitu i Budućnost, praktično ekipe koje, ajde kažemo po imenima, rosteru su ispred nas. Tako da mislim da smo stvarno jedan sjajan posao napravili do sada. I evo, četvrto mjesto to vidite kako i pokazuje. Kakve su sada ambicije za drugu polusezonu? Da. Da li će možda biti još nekih pojačanja od prilike, da li se nešto špekuliše i da li ćete čak pucati na više mjesto, pretpostavljam? Pa ne znam, vidjet ćemo. Mislim, neke stvari su se promijenile u rosteru, možda će biti nekih pojačanja, možda ne znam, ali definitivno mislim da možemo da igramo sa svima, da smo to pokazali. Sad će neki mlađi igrači da dobiju šansu i mogućnost da se afirmišu. Znači ti. Da, tako da to tek treba, znači ja da, pre svega, jer se tako osjećam. Tako je, tako, pa rekao da se osjećaš kao u Partizanu još. Da. Tako da vidjet ćemo kako će da sve to sada funkcioniše, ali mislim generalno da dobro radimo, da smo posvećeni, da imamo dobru atmosferu i vidjet ćemo. Neke stvari ne može jednostavno da prognoziraš unapred, ali što se kaže u sportu nema ni minulog rada, moraš da ideš ono što se kaže dan po dan, utakmica po utakmicu, pa da vidiš koje su ti šanse. Još jedan kratak predah, pa se vraćamo u razgovor. Poštovani gledalci, vi ste u emisiji Tvojih 5 minuta Tok televizije, sa nama u studiju danas košarkaš Eagle K i bivši reprezentativac Srbije Dragan Gagi Milosavljević. Neću se da sad reći dobar dan, dobrodošao. Da ne bi slučaj, a ponijelo me. Evo, dotakli smo se i klubske i reprezentativne karijere od samih nekih početaka, pa evo do dana današnjeg, kad si rekao da se osjećaš još mlađe nego što imaš godina i generalno osjećaš se kao kad si igrao u Partizanu, što svakako i pokazuje tvoje brojke. Ali bih te sada pitao možda, ko je Dragan Gagi Milosavljević? Uf, teško odgovoriti. Ja još nisam Znaš šta bih ja rekao odgovor? Prije svega? Skroman, jako skroman. Pa dobro, da, u nekim situacijama da, u nekim ne. Ali generalno, da kažem, uvijek se trudim da držim tu neku, da imam tu neku skromnu crtu i generalno ne volim nešto previše da se ističem, da budem u centru pažnje. Nikad mi to nešto previše nije ni prijalo. Tako da ni sad se to nije promijenilo. Pa moram priznati da sam i ja tome posvjedočio u par nekih naših kratkih viđanja i to. A bi te pitao, ko je tvoj
nekako košarkaški idol? Košarkaški idol? Pa da, generalno ih uvijek imaš više. Ono. Ajde, kažem, kad si klinac gledaš, ono, Kobe Bryant je bio uvijek... Razumijemo se, da, to je i moj isto, da. Kobe Bryant je bio uvijek, da. Da, da. Ovaj, to je to, ajde, kažem, od naših igrača, možda Danilović i Đorđević, mislim. To su neki igrači koji si pratio. Da, pa jesu li i ti igrači nekako igrali prekretnicu tada u tvojoj začetničkoj košarkaškoj karijeri? Pa jesu, definitivno. Mislim i tada ono kao klinac kad gledaš, oni su sve živo osvajali i dosta je to privuklo, da kažem, decu da, da krenu sa košarkom, kao što je sad Novak Đoković ovaj poukupio dece na tenis, ali uvijek se to kroz taj neki uspjeh gleda. Tako da... Da. Ovaj si morao imati nekog ko, ko te vodio da, da, dalje, posle, posle razbijenog prozora. Jeste, i fudbala. Ovaj, ok, a zato si, pa je, je li to igrao nekakvu ulogu da zbog toga izabereš košarku ili je to bilo onda što si rekao u školi su počeli pa ne, neki to drugar? To je bilo zbog drugara, krenuo sam zbog drugara i da kažem posla i da kažeš neka ono dalje motivacija i želja bila da, upravo da, da. To i kroz reprezentaciju i, ja, i NBA se tad pratio, tad nije bilo ako sad ovaj... Nisi mogao sve da nađeš, nego je to baš bilo ono, na jednom kanalu. Mm-hmm, ustaješ, gledaš, pratiš Sacramento Lakers, da, finale, da, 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 da. Finale, da, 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 da. To jest finale konferencije kada je bilo, da. A jesi li kad ti želeo okušati u NBA? Pa jesam. Jesi pokušao želje. Okušati? To je, znaš šta, svačija želja, ona, i reprezentacija i NBA, naravno, ja nisam na tom nivou, nikad nisam bio, mislim da nemam, ono, jednostavno, nekad čovjek treba biti realan. Možda da se nisam povređivao, možda bi uspio da dođem do tog nivoa, ali opet kažem, nikad ne znaš. Čak ne prekao ni možda, ali čak rekao sigurno. Da. Pa jer dobro, nikad tvoja ne znaš. Tvoja karijera da. Generalno išla uzlaznim tokom, nisi ti stagnirao, pa da, se sad desila povreda, pa okej, okay, već da. Ti si bukvalno napredovao da. Te MVP sezone, pa do, da, do ovaj, Albe, mislim i pored toga i kapitenske trake. Ti si da. Imao kapitensku traku i u Albi, je li tako? Just. Ako se ne varam. Mislim, šta znači biti kapiten? Ma, mislim. Prvenstvo, šta ti značilo biti kapiten Partizana? Pa značilo je stvarno puno, mislim. Opet to ide i dodatna neka obaveza i jednostavno kao kapiten moraš stvarno da, da budeš primjer drugim igračima na terenu, na treningu, van terena i sigurno da nosi tu neku obavezu, ali velika čast možda je najveća ovaj, što, biti kapiten Partizana. I bil volio da se možda na kraju karijere, koji se, čiji se kraj još naravno ne nazire, da se vratiš možda u Partizan, da tu završiš karijeru? Da li pa to naravno da bih voleo, mislim. To da li bi to bio nekakav tvoj možda plan? Pa znaš kako, ne znam uopšte da li je moguće. Prvo Partizan u ovom trenutku je jedan od najboljih klubova u Evropi. Ja naravno da imam želju, bila bi mi čast da završim tamo gde sam počeo svoju priču, ali ovaj, koliko je to izvodljivo, stvarno ne znam. Ovaj, vjerujem da sam, mislim da si ne da izjavio posle povrede da ne treba ništa planirati unaprijed. Ne treba ništa, ništa planirati unaprijed, ne treba praviti planove, jednostavno živiš od danas do sutra, pričam što se tiče sporta i to je to. Odlaziš na svaki trening kao da je posljednji i tako i na svaku utakmicu, jednostavno ne možeš da praviš u sportu neke planove, gde ću biti, šta ću biti. To je jako teško jer se stvari menjaju lako. I kad ti ide loše i kad ti ide dobro. Tu bih završio ovu emisiju. Mislim da su te završne riječi bile itekako inspirativne s tvoje strane. Dragane, hvala ti mnogo na odvojeno vremenu i što si podijelio svoje iskustvo sa nama i sa našom publikom. I nadam se da, je, da si ti uživao u studiju Talk televizije. Jesam, hvala vam puno na pozivu. I nadam se da se družimo opet. Opa, sviđa mi se tvoj prilog i srećno dalje u nastavku, naravno. Hvala. Ispratit ćemo. Hvala vam puno. Budite u toku uz Tok TV Android aplikaciju.